Milana Vujića Vujketa sve počinje i završava sa mirisom i ukusom. Sa prvim zalogajem koji te vrati kući, čak i kada si daleko. Posle 20 godina u kuhinji izlazi napolje. Počinje da luta, da traži, da ponovo oseti. Putovaće, probaće, kuvaće. Istorija grada počinje u 1. veku pre nove ere, kada na teritoriji Smedereva postoji antičko naselje po imenu Vinceja. Milenijum kasnije, 1019. godine, Smederevo se prvi put pominje, i to u vizantijskoj povelji. 1427. godine Đurađ Branković ostaje bez Beograda i gradi nešto novo. I tako, kamen po kamen, niče nova prestonica. Zbog odličnog položaja svi su je hteli i svi su pre ili kasnije bili ovde. Ali Smederevo nikada nije zaboravio. I tako, podno zidina tvrđave pod Starim Dudom 1805. godine vožd Karađorđe prima ključeve tvrđave. Danas, kao i tada, ovde istorija nije u knjigama. Ona je u vazduhu, u kamenu, u ljudima. Iz daljine Smederevo izgleda mirno. Čuje se samo zvuk varnica i cvrčaka, a osjeća miris dima. Vekovima unazad tako počinju najbolje priče u ovom kraju. Vatra je spremna, dovukao sam još malo tvrdih drva. Treba će nam da je održimo malo duže. Nalazimo se na Adi između Kovina i Smedereva. Ovde je priroda malo divljija nego što smo očekivali, nego što smo navikli, ali neće biti problem, završit ćemo našu večeru kako treba. Nabavili smo debelu ribu, odnosno dunavskog šarana. Nećemo ga spremati kao što su spremali Brankovići gore u tvrđavi. Napravit ćemo jelo koje će biti fuzija, da kažemo, banatske i smederevske kuhinje. Vatra je spremna, šaran je spreman, možemo da krenemo da kuvamo. Iza ovih zidina krio se svet raskoši, surovosti, politike, ali i hrane koje sve drži na okupu. Istorija je ovde svuda oko nas. Sve to, ali i mnogo više, otkrićemo uz našeg domaćina, Gorana Jovšića. Čoveka koji zna svaki ćošak Smederevske tvrđave. Evo nama dragog gosta. Dobrodošao, Vujke. Ja sam Goran Jovšić, direktor muzeja u Smederevu i višegodišnji vodič ovde u tvrđavi. Želim da ti pokažem poslednji srpski srednjovekovni dvor, ujedno i jedini sačuvan. Kad te malo upoznam s tim, da ti pričam i druge stvari. Kako se unutra živelo, šta se jelo, šta se pilo. Verujem da će te to interesovati. Pa pazi, dvor ko dvor me interesuje, tvrđava i sve. Ali me najviše interesuje gde i šta se ovde kuvalo, krčkalo i obrtalo, verujem. Tako je, i toga ima. O svemu tome ćemo govoriti. Dobro mi došao. Hvala. Evo nas sad u malom gradu Smederevske tvrđave, ili po tom poslednjem srpskom dvoru. Znaš, kad kažemo ono da je Srbija bila 500 godina, nešto manje, ali kažemo 5 vekova po Turcima. Da, ali od kada? Od pada poslednjeg srpskog glavnog grada Smedereva. Tek kad su ovo zauzeli, kad je ovo zauzela Otomanska imperija, počinje taj period. Dakle, posle Korskog boja imali smo i despota Stefana Lazarevića, sina kneza Lazara i njegovog sestrića Đurđa Brankovića, koji je sagradio ovu tvrđavu. Na pravom mestu smo da dobijemo odgovor na pitanje koje nam je možda padalo na pamet svima nama, Srbima. Kako bi Srbija izgledala da nije pala po Turke, da nije bilo tih 500 godina? Evo ovako. Dakle, kao Venecija, Verona, Padova, Firenca. I ovde se osjeća dah rane renesanse. Đurađ Branković po ugledu na druge evropske gradove koje je često obilazio pravi i sebi dvor. Tako da ovde možemo da vidimo odgovor i na takvo pitanje. Kad smo već kod Italije, red je i da je osetimo. Kao i uvek kroz hranu. Bela ćao pizza, bez ananasa normalno. Ovde testo ima dušu i pedigre napuljskih ulica. I da, uzimamo nešto i za poneti. Testo za lepinje koje ćemo kasnije ispeći. Hvala za testo, za picu posebno, bila je top.
dobili smo lepo testo za naše lepinje koje ćemo posle da umačemo u bećarac. Pogledaj sad to o čemu sam ti govorio. Da. Zato je zovemo naša Venecija na Dunavu. Vidiš da imaju taj isti oblik prozora kao što vidimo u Veneciji ili u drugim renesansnim gradovima Evrope. 3 prozora su čisti gotski stil, 4. je romanski. A stručni naziv za te prozore su bifore, od 2 dela na latinskom bi, zato su podeljene na 2 dela. Vidjet će se da na vrhu prozora ima jedan usek po sredini. Šta nam to govori? Da je prozor bio zastekljen. I to čuvenim staklom sa venecijanskog ostrva Murano. Dan danas najskupocenije staklo na svetu, ljubavno se čuva tajna proizvodnje. I zna se da je despot Đurđe Branković, postoje pisani tragovi o tome, dao 11.000 zlatnih dukata samo da kupi staklo za prozore svog dvora. A pogledaj kolika je tvrđava. Znači, jedna labudova pesma našeg naroda, poslednji pokušaj da odbranimo svoju državu, ali ne samo u fortifikacijskom smislu, nego da je pravimo i kulturološki vrednu. U prvom nivou dole Magna sala audijencija, velika sala za prijem. Tu su boravili mnogi krunisane glave Evrope. Na tim gozbama koje su se ovde proslavljale, da je dočekivao krunisane glave. Znao je da ih dočekuje sa smederevskim vinom, jer imamo i to autohtonom vrstu vina Smederevka, ali i sa nekim specijalitetima tog vremena. A gde su pravljeni? Evo ovde. Tu je bila kuhinja i trpezarija. Odatle su iznoženi, znamo po tome što su nađeni ostaci ložišta, vatre, i odatle su iznošeni, naravno prvo oni specijalni probaoci, pekarnici, probaju. Ako im ništa ne bude, onda da... Tako, onda se posluže ugledni gosti i onda se odatle iznosi. Znači, kuhinja je bila tu i iznosi se u veliku salu za prijem. Smederevka nije mit, još uvek raste ovde, u istoj zemlji, pod istim suncem. Zato idemo kod porodice Gitarić. Si Srđo? Zdravo, Vojke. Dobrodošao u Dobri do. Bolje te našao? Ovo je jedno od par šumadijskih sela opštine Smederevo. Osnovali su ga moji preci pre oko 2,5 veka, a u našoj porodici već skoro 4 decenije postoji naša vinarija porodična. Pa izvoli ti pokažem. Ajde da vidimo. Srđane, sad smo u proizvodnji. Znači ovde je sve počelo. Tako je. Ovde je počela proizvodnja vina 1989. godine. Praktično smo prva privatna vinarija u Srbiji. A odakle ideja da krenete baš sa vinom? Ideja je došla sasvim slučajno, krajem 80-ih, na nagovor kuma koji je bio tehnolog, direktor Godomina. Krenuli smo u proizvodnju vina, vinarstvo. Tokom 90-ih u fokusu je bila Smederevka u našoj proizvodnji. Internacionalizacija, onaj talas koji je zahvatio celu Srbiju krajem 90-ih, početkom 2000-ih nije zaobišao ni nas. Zapostavili smo Smederevku, a boga mi, eto, već 10 godina polako je vraćamo, da. Ok, idemo sad da pogledamo vinograde. Evo, Vujke, sad se nalazimo usred vinograda Smederevke. To je relativno mlad zasad koji smo obnovili 2015. godine. Nekih 50 ari nam je trenutno ovde, a za sledeću godinu spremamo još hektar pod Smederevku. Sve Smederevka? Sve Smederevka, da. Znači baš je ušlo u modu. Pa, zahvalna sorta, elegantno vino, tako da ima prostora. Hvala. Živjeli. Srđo, hvala na gostoprinstvu i na ovoj mini vinskoj turi. Pravi si domaćin i manje ti je predivno.
Veruj mi, nisam vidio mnogo ovakvih imanja i sa ovakvim pogledom. Hvala najlepše, uvek ste dobrodošli. Idemo dalje na kuvanje, pa se viđamo. Srećno, vidimo se. A pre nego što nastavimo sa kuvanjem, idemo na mesto gde je sve prošarano mirisima, bojama i glasovima. To je to. Super. Biće sataraš, pravi domaći. U ladovini smo, vrućina je prošla. Sad ćemo da nasečemo malo luka na rebarca za naš bećarac. Počeo je da rumeni, znači još malo pobacujemo papriku. Solit ću sad malo povrće, da pusti sokovi i da brže bude gotovo. Malo ćemo još da promešamo. Oho, gledajte boju. To je to. Našli smo lep domaći paradajz, volovsko srce. I seći ćemo ga malo tanje nego što bi ga sekli kod kuće, pošto ovdje ipak moramo ovo brže da završimo. Tako da ćemo da ga isečemo ovako na tanke šnite. Dodat ćemo paradajz, 2 lista lova i mešanje. Dosta smo uživali u pogledu i ovom povetarcu, pazi, odlično hladi. Značilo je. Nego sad ovo što mene najviše zanima. Da vidimo tačno šta su kuvali, jeli, čime su se gostili ovde. Imamo jedan specifičan specijalitet koji se zove prase Svetog Marka. Zašto? Zato što su mošti Svetog Marka prenete ti posmrtni ostaci Svetog Marka u prasićoj koži, da bi se sačuvale, i plus taj venecijanski mik začina koji su u stvari bili zaštita da se ne bi pokvario. Znači bilo je neko punjeno prase da pogađa. Tako je. I ovo je sačuvanje, na osnovu toga, te legende, ovaj sačuvani recept. Dakle, crpili smo i mi evropsku baštinu, ono što se jelo na drugim dvorovima, ili oni dođu pa prekopiraju od nas kao danas, ili mi odemo pa vidimo, pa dođe vladar i kaže što sam probao u Dubrovniku, to je to, ajde da probam. A to se radi i dan danas, odem pa ukradem negde neki mjesec. Pa naravno, pa pametan si čovjek. To se radi. Vidiš kako ide. Naravno da se u ovom kraju i dalje jede prasetina. Zato idemo u Skobalj, selo gde se sastaju 3 reke, Morava, Jezava i Konjska. Riba je tu, ali se posebno slavi jedna stara rasa svinje, Moravka. Evo nas u selu Skobalj, kod naših domaćina u skobaljskim konacima. Tako je. Došli smo da predahnemo malo od ove vrućine današnje i da čujemo nešto o hrani i ugostiteljstvu u ovom delu Srbije. Pa drago mi je što ste ovde, što možemo da vas ugostimo, da vam prikažemo ono sve što imamo, čime raspolažemo, a to su i smešteni kapaciteti, to je restoran i neki sadržaj koje možete sami da obiđete. Formirali smo jedan kvalitetan, dobar restoran sa nacionalnom kuhinjom, ribom iz ovog podneblja, kao i čuveno moravsko prase. Stare sorte i stare rase izgleda se vraćaju u modu. Kaži mi zašto baš Moravka? Dakle, Moravka baš. Upravo tako. Na neki način smo pokušali malo da uživimo tu staru sortu, gde pravimo to skobaljsko moravče, praseće pečenje isključivo od sorte Moravka, pečemo u furuni i jako se dopada gostima. Izabrali smo to zato što, barem u ovom kraju, a i generalno u Srbiji, teško se nalazi baš praseće pečenje od te sorte. Dosta je masnije,
od klasičnih sorti praseta i slađe meso. Moravsko prase i moravska salata su zaista jela koja se pamte. Večerac je gotov. Sad ćemo da ga probamo sa našim lepinjama. Krckaju. Paradajz sladak, pun šećera. Pravi domaći. Neću puno da pojedem, treba će nam ostatak da spojimo Kovin i Smederevo posle u tiganju. Od nekih specifičnosti koje su meni zaparile uši i nepca, moram da kažem, da su zanimljive, recimo kad pričamo o Dunavu, debela riba dunavska. Sad nama je to, pa nećemo valjda nekog debelog šarana, ali debela riba dunavska je bio specijalitet tražen recimo u Solunu ili u Bizantiji dole, ili u Konstantinopolju. Se zna koja je bila ta debela riba? Šaran. Šaran, da. To što nema danas kao pa, a zašto? Zato što oni nisu imali dole rečnu ribu. Dan danas nama kad dođu Primorci i ja ponudim u nekom restoranu u zimskim mesecima dimljenog šarana, oni onako pokažu malo kao ta, međutim kad ga probaju kažu pa ovo jače nego naša morska riba, zaista za dimljenim šaranom može mnogo vina da se popije. A tad se to tako gledalo za kojom hranu može i da se popije. To su bili ljudi u 15. veku mnogo spremniji, mnogo jači od nas i tražili su samim tim više kalorije. Pa dobro, bilo je više fizičkog rada sigurno nego sad. Tako je. Sad za palčeve ne treba mnogo energije. Da, mi samo scrollujemo, da. Oni su morali da sagrade ovakve stvari i sad možda znaš koliko su umorni i gladni kad sednu. Đurđeve kuhinje više nema. Zato ćemo mi da kuvamo preko nadi, ali sa pogledom na tvrđavu. Spremili smo debelu ribu i dimljenu. Znači, sve smo pogodili. A to je treba na Dunavu. To je to. Naš domaćin na Dunavu je iskusni alas, Bleki. Od njega učimo kako se danas lovi riba, ali još važnije kako se voli Dunav. Evo ovako, ja lovim ribu sa mrežama, bućkom, strukom i u senkere. Sad, u Dunavu ovde dosta ima i soma i šarana, sve ribe ima. Ja sam pre jedno 10-15 dana uhvatio sam jednog soma na bućku, 51 kilo i 400 je bio. 2 metra i nešto je bio. Nije lako bilo da izađeš s njim na kraj. Vuko je čamac, vuče sve živo. Mislim, borba jedno 15 minuta je trajala. I ja i moj drugar, jedan kolega, on mi dosta pomogao. Jer stvarno to je jaka riba. Na bućku ti ne znaš da će ti udari som pola kila, da će ti udari 100 kila. Znači ti mora uvijek da imaš neku predostrožnost, da se čuvaš, da se paziš. Ima krupnih primjeraka ovde kod nas u Smederevu. Ima ribe. Samo treba vreme, rad, da si uporan i mora da ispoštuješ reku, Dunav. Pa Dunav ti je reka, čudna reka, lepa reka. Najlepša reka koju za mene, plavi Dunav. Evo sad na sredini da odemo. To je čista voda, bistra, plava. Mislim, raj. Jedan veliki raj. Smederevo što ima, to ja mislim da mnogi nemaju. Iskomadali smo našu debelu ribu, odnosno dunavskog šarana, blago dimljenog. Sad ćemo da ga nabodemo na štapiće, može vrba, može bagremac, šta god. Bitno je samo da je zeleno, da nije suvo, da nam ne izgori u vatri.
Debela riba je gotova. Jedan deo ćemo da pojedemo ovako kao Brankovići, a jedan deo ćemo blago da usitnimo, da ubacimo u naš bećarac i da sjedinimo Kovin i Smederevo. Nećemo da isjeckamo presitno, jer ćemo ovo još malo da ukrčkamo na vatri i ono će još malo da se raspadne i dobit ćemo idealnu teksturu. Na ovakvim mestima sve se svodi na vatru, dim i strpljenje. A kad miris dima uđe pod kožu, znaš da si postao deo nečeg što traje vekovima. Ovde, na ušću Morave u Dunav, nalazi se šumski svet koji kao da je zaboravljen od vremena. A naš vodič kroz ovu šumu je Zoran Gubin, iskusni lovac koji ovde poznaje svako drvo. Šalinački lug, čista, visoka sastojina od preko 200 stoletnih hrastova lužnjaka. Ovo je poslednji trag nekadašnjih moćnih šuma koje su pokrivale poplavno područje između Morave i Dunava. Zaista jedinstvena retkost. I to ne samo u Srbiji, već i na celom Balkanu. Sada nam je sasvim jasno zašto se ova dimljena debela riba služila i u Konstantinopolju. Njen ukus zaista ne poznaje granice. I da, trebalo bi i dalje da se sprema širom Evrope. Smederevo, grad vina, istorije i priča koje se ne zaboravljaju. Između zidina tvrđave i zalaska na Dunavu naučiš nešto mnogo važno, da su ukusi najjači onda kada ih otkrivaš. Od mirisa Italije, preko jedinstvenosti autohtone Smederevke, do istorijske debele ribe. I kad kreneš dalje nosite osjećaj da si bio tu i da ćeš se sigurno vratiti.